I šta ja tamo da radim? On će u ruku da drži lobanju od nekog mrtvaka i s nju će malo da kao ćaska nešto da brboće. Kao usmisao, sve će nas na kraju da izvedu crvi i tako to. Čiju bre lobanju? Ma od mrtvaka, bre, rođo, iz neku raku će da izvadi glavu od mrtvaka i iz tog mrtvaka će malo da ćaska. Ambasador? Ma glumac, bre, rođo. Glumac, tamo na pozornicu. Rođo, znaš da se vidi da ne ideš u pozorište? Ali morat ćeš, rođo. Pa i meni nije lako, ali šta je, tu je. Dobro, i šta onda? I oni tamo na pozornicu, oni će da brbođu, ali ti ne obraćaš pažnju na njih. Ti sam gledaš na mene. Mene gledaš. I kad vidiš da se meni oči sklapaju i da se ja lagano navrćem prema ambasadoru, ti me fakaš za ruku i uspravljaš me u vertikalni položaj. Rođo, ali u vertikalnom položaju se ja isto mnogo opasam. Jer hoće da mi se tada navrne glava unazad i onda obavezno zevnem. A kad zevnem se otvorena ta usta, kažu da hoću i da rknem. I'll give you the future.